Ok, znači stali smo u prvoj Petrovoj poslanici. Danas nastavljamo prva Petrova poslanica, druga glava. I od 21. stiha nastavljamo i vidjet ćemo dok ćemo stići ovo veče. Da se podsjetimo malo šta smo gledali prošle nedelje, šta smo videli. Petar, dok piše ovim ljudima, ohrabruje ih u suštini, pošto oni prolaze kroz vreme koje je dosta čudno, počinju da idu kroz progonstvo, ali uskoro će biti prvo zvanično progonstvo od strane Rimskog carstva, tako da ih čeka još gore nego što mogu da zamisle stvarno i gore nego što ti možda zamisliš, mada ako čitaš neke istorijske spise možda vidiš prilike kako im je bilo, mislim, užas. Ali Petar im piše poslanicu i ohrabruje ih sve hrišćane koji će kasnije čitaju ovo, tako da i nas ohrabruje. I uglavnom smo videli prošli put kako im je govorio, pored mnogih mislim praktičnih stvari, on im se obraća kao ljudi koji su voljeni, pošto ih voli, kaže ljubazni, jel da, kao gosti, kao oni koji su došljaci, koji, jel da, tu žive na zemlji, ali žive među teškim okolnostima, ali nima ovo kuće, nima ovo dom, i zbog toga da žive za nebesko carstvo, da njihov život bude primer, da žive ponizno, da budu pokorni vlastima, i to smo govorili prošle nedelje, to smo čitali. Kaže im da budu poslušni, pokorni kralju, gospodaru, onima koji su službenici kralja, koji dolaze kuće na njihova vrata i kažu, vas smo videli u hrišćanskoj grupi prošle nedelje, kako se zovete? Dobro je, popiše imena i sledeće nedelje dolazi drugi čovjek koji ih obeleži i onda za sledeće nedelje dolazi osoba koja će da ih nosi na ubijanje. Mislim, znaš, budite ponizni, znači nemojte se boriti u telu, budite poslušni vlastima koje su tamo dane. Teške reči, reči koje Petar naziva kao telesne želje. Kaže, borite se protiv telesnih želja koje se bore protiv duše, protiv duhovnih stvari. O tome sam govorila prošle nedelje, da ne idem sad skroz, da ne ponavljam ceo čas. I drugi deo, Petar im govori isto tako da budu ponizni, poslušni, pokorni svojim gospodarima. Oni koji su robovi, a u Rimskom carstvu je bila gomila robova, to je bio stalež jedan Rimskom carstvu, budite pokorni, ponizni, poslušni tim ljudima koji imaju vlast nad vama, koji su vaši gospodari. Ne samo dobrima, nego i zlima. I videli smo da poenta svega toga je zbog gospoda, jel da, zbog toga što je to Božja volja. Vidjet ćemo danas 31. stih, možemo da krenemo, jer ste na to i pozvani. Pozvani ste, na šta? Da budete ponizni. Hrišćanstvo nije religija pod navodnicima ponosa, nego poniznosti. Ako ti ne odgovara, promeni religiju. Ali gde ćeš ideš? Možeš da promeniš religiju, ima mesta koje govore da ideš da se boriš protiv sistema, to nije religija, ali ima toga. A ima toga u nama. Hrišćanstvo govori to treba da umre. Znaš, to nije deo hrišćanstva. Deo hrišćanstva je da budeš ponizan, jer je to Božja volja, to si pozvan. Zbog gospoda, i vidio sam prošle nedelje zbog toga što neko može da se obrati kada vidi tvoj ponizan život. Kako, to je teško, mislim, to je nemoguće. Realno, nemoguće. Ja to ne mogu svojom snagom, to je telesna želja koja je u meni, znaš, da tražim pravo, znaš, i to je tako. Ali stvarno, kad Bog da snagu, može. Kad Bog tebi da snagu, možeš. I možda ova perspektiva toga kako da posmatraš ove ljude koji su preživeli nepravdu, zašto nepravda je? Zbog čega treba da bude ubijen? Zbog religije? Mislim, kao demokratija je. Koja je demokratija? Onda znači radi šta hoćeš, veruj šta hoćeš, razumeš? Veruj i u pogrešne stvari, veruj i u dobru stvar, radi šta hoćeš, tvoj život, tvoja stvar. Ti ga izgradiš, ti ga srušiš, ne zanima me, jel da? Ali ne, znači ne možeš da veruješ u Isusa, bićeš ubijen. To je pravda, to je nepravda. I onda mnogi su hrišćani ubijeni tako što su, znaš, ubite me, okej, evo, idem u nebo. I kako, znaš, jedna dobra perspektiva možda na to. Naprimer,
ako ti imaš kuću, kuću koja je na Havajima, tvoja kuća, ne znam, uvijek na Havajima, ono prva stvar što me, mada ni tamo nije tako baš dobro, pošto je sunce, ali zamisli imaš kuću na planini, znači mesto, imaš svoj helikopter, pošto s planine ti treba helikopter, zviješ u prodavnicu, ali zamisli neko mesto koje je tebi idealno. I to je tvoja kuća, tamo živiš, ima ne znam koliko spratova, imaš super dvorište, imaš šta god možda zamisliš, tamo je. I to je tvoje. To je tvoje, ti si vlasnik toga i tamo ideš, tamo znaš, jedeš, doručkuješ, slušaš muziku, kupaš se u džakuziju, razumeš, to je tvoje. I onda napraviš u pesku jednu malu kuću od, znaš, kad sam bila detka, ne znam da si u pesku, uzmeš, napuniš onu, onaj kofu sa peskom i izvrneš je i napraviš kulu od peska. I neko dođe i šutne ti kulu od peska i uništi ti. Kako bi ti reagovao? Dobro, znači, okej. Kako bi reagovao? U realnosti imaš kuću koja ne može da se uporedi sa kućom od peska. Mislim, s tom malom gluposti, razumeš? Znači, bilo bi glupavo da uzem i da počnem da šizim, da se borim za svoje pravo. Kako si to, razumeš? I da ga sudim i da, ne znam, da ga udarim nazad, da nađem njegovu kusku, kuću pesku i da je šutnem, bilo bi glupo, ne? Nema smisla. Zašto? Zato što imaš redovnu kuću koja je ogromna, koja je realna. E sada, govorimo o razlici o tome šta je bitno. Hrišćani imamo kuću na zemlji koja je kao od peska mala kula i neko možda je šut, neko možda uništi. Ali realno, ako je to sve što ti imaš, onda ćeš se boriti za tvoja prava, znaš, da niko ne dira tu kuću. Ali ako znaš da imaš kuću koja je veća, od kuću koju ne možeš da zamisliš ako izgleda, imaš kuću u nebu, razmišljaš dobro, onda nek sruša u malu kuću, znaš, i ćao, ne zanima me. Mislim, ovo je možda progutaš kada hodaš s Isusom i kad ti Isus realnost u životu. Ako ti Isus nije realnost u životu, šta radiš? Kad ti neko zgazi i dune vetar, malo pesak, pesak, razumeš, ti raznese na tvojoj kućici, onda si depresivan i kraj sveta, jel da? Znači, govorimo o načinu kako ti gledaš realnost, ali hrišćanin treba da gleda ovo u čemu jeste kroz to da imaš kuću na nebu. I, znaš, hrišćani su podneli sve to i glavno čitamo dalje. Znači, sad smo ušli u taj kontekst, na to ste pozvani, kaže 21. stih. E sad da vidimo primer svega toga, jer i Hrist postrada za nas. I nama ostavi primer da idemo njegovim tragom, koji greha ne učini, niti se nađe prevara u ustima njegovim, koji ne psova kad ga psovaše, ne preti kad strada, nego se oslanjaše na onoga koji pravo sudi, koji grehe naše sam iznese na telu svojemu, na drvo, da za grehe umremo i za pravdu živimo, kojega se ranom isceliste, jer bijaste kao izgubljene ovce koje nemaju pastira, no sad se obratiste ka pastiru i biskupu duša svojih. Znači, govorimo o poniznosti, govorimo na tome da budeš pokoran vlastima, gospodari svoj, robovi svojim gospodarima. Uglavnom, zašto trpim progon, zašto trpim sve to? Primer, Isus. Osoba koja, kaže Petar, kaže nam Biblija, nikada nije uradio ništa pogrešno. Ja mislim da ako sabereš stvari u tvom životu i ako neko uzme i kuca na tvoja vrata, možda nađe razlog da te progoni. Svakog od nas. Na, ako ne, možda kad si bio mali, razumeš, što si, ne znam, nekom lupio šamar i dođe sada, naš, njegov sin, pošto se već ostario, razumeš, ti si dirao mog tatu, znaš, i dobiješ batine. Uglavnom, znači, može se nađe. Ali u Isusu ne možeš da nađeš ništa, nije razlog da mu iko uradi išta loše. Mislim, ako je išta pravedno, to je Isus. To su njegove reči, to je ono što je on radio. To je pravednost u svojoj najčistijoj formi. To je ono što jeste. Sve ostalo može se slika.
To je Isus. U njegovoj punini on je savršen, on je dobar i kaže, jer je Hrist postrada za nas i postrada je. Znači, teško je. Podneo je stvari, to što je Isus podneo na krstu, to niko od nas ne može da shvate. Niko. I niti ćeš ikada moći da shvatiš zbog toga što niti, to samo on zna šta je podneo. Greh je sveta. To nam kaže Petar. Kaže, i nama ostavi primer. Primer za nas. Kako je on trpeo, šta je sve trpeo, to je primer za nas da idemo njegovim tragom. I mislim, jako je ono škakljivo, ali razmisli. Ako živiš kao Isus, ako govoriš kao Isus, ako radiš stvari kao Isus, ali ovo je stvarno tako. Probaj, stavi sebe, mislim, ti nisi Isus, ali probaj da staviš sebe malo u te sandale, kako mogu da opišem. Ako govoriš šta Isus govori, ako radiš, ako živiš kao što je on živeo, bit ćeš ubijen. Ne živjet, u subu, bit ćeš ubijen. Bilo koje društvo te neće prihvatiti. Mislim, ovo je malo zeznuto i mislim, mogu i sad da razvežem priču o tome, ali ko sledi Isusa, bit će progonjen. U bilo kom društvu. Tako da često razmišljam u hrišćanstvu kao o društvima u kome se nalazimo, naši diskutabilno kad govoriš o crkvi i šta crkva radi i kako društvo reaguje na to, koliko želimo da budemo prihvaćeni od društva, da budemo negde između, ali realno ako sledim Isusa imaću neprijatelje. To je neizbežno. Neizbežno je. Bez ikakvog razloga će neko da ti stane na nogu, na rep, razumeš? Bez ikakvog razloga se mora zbog toga što osoba koja je u tebi je izvan ovog sistema, znaš, jednostavno nisi deo sistema i nije dobro. On je primer, kaže dalje, 22. stih, koji grehe ne učine. Šta to znači greh? Reč greh znači promašiti cilje. To znači grčko objašnjenje, to što mi nazivamo greh. Srpska reč greh, ne znam što znači. Greh. Greh. Ne znam što znači. Ali grčka reč znači da promašiš cilj. Cilj čega? Cilj svega. Promašiš cilj svog postojanja, zašto si rođen, znaš, ko si ti, promašiš cilj manjih stvari u tvojom životu, malih, promašiš cilj nedelje, dana, promašiš ono što treba da bude. Cilj je to da budeš sa Bogom. Da ono što je on stvorio, to smo mi, njegovo stvorenje, kada završiš ovaj mali put na zemlji, budeš sa njim večno. To je cilj. Greh znači promašiti cilj. E sad, to je krajnji cilj, ali male, uvek promašiš da budeš sa svojim stvoriteljem i greh te odvuče od njega. Kaže, on greh nije učinio. Sve što je uradio bilo je tačno u metu. Bilo koja reč rečena, bilo koje delo, znaš, bilo koja tišina koja je došla od njegovog bića i bila savršena. Savršen je Isus. Niti se nađe prevare u ustima njegovim. Ništa prevarno. Ni nikom rekao nešto što bi kao Buda. Buda kaže stvari koje su, dođe učenik od Bude, kaže, Budo, znaš, imam kući decu koju mrze. I onda Buda kaže, naučit ćeš put svetlosti. I ne znam više kao, što to znači? Nešto, neka manipulacija, neke stvari koje su neutralne, da je Buda imao puno para da može da kupi sebi testo, da bude debel, razumeš? Znači, govori neke neutralne stvari ljudima koje će da budu prihvaćene. I onda dođe posle ponovo taj čovek i kaže, sad me vole deca. Sa šta ti kaže Buda, razumeš? E, sad ćeš da upoznaš put svetlosti. Kao ista glupost. I glavnom, to što Isus govorio, bilo je pravedno. Nikakva prevara nije bila u njegovim rečima. Znači, savršeno ono što je svako treba da čuje. Kako volim kad Isus govori? Ja obožavam kad Isus govori. Znači, govori svakome odjednom. Znaš, govori stvari koje su savršene. Nikakva prevara nije bila u njegovim rečima. Nikog nije teo da prevari, da zavede. Samo je rekao istinu, ono što jeste. Zašto bi njega iko
razapeo. Zašto bi njega iko odbio? Kaže, koji ne psova kad ga psovaše, ne preti kad strada, nego se oslanjaš na onoga koji pravo sudi. Ovo je zanimljivo, kad čitamo kako je Isus, jel da, kako mu je bilo suđeno, to je bio nepravedan sud, ali bilo mu je suđeno, kako su se postali prema njemu, rimska vojska se življavala prema njemu, jel da, Pilat je bio tamo i Pilat je, nije znao šta da uradi, ali u suštini ga osudio, pošto mogao da kaže, idi, budi slobodan, nije to rekao, kao skine krivicu sa sebe, narod je kriv, naš njegov krv na vas, može, ali uglavnom, Isus kaže, nije psovo kad ga psovaše, govori su, razapne ga, ubi ga, znaš, ti koji si, ajde sad pomozi, znaš, i smejavali su Isusa, nije psovo. Ponovo, sad tu nemoj da staviš sebe u ovu priču, pošto ti nisi Isus, ali prvo je malo da zamisliš. Petar govori ljudima koji su dole, koji su negde na dosta progonjeni, su teško, jel da? Većina od ovih ljudi su bili ljudi koji su bili ljudi male vlasti, par njih su bili one koji su bili bogati, koji su imali svoje robove, većina su bili one koji su bili robovi, jel da? Ne velike ličnosti u svom okruženju. I kad si takva ličnost, onda, znaš, dobro, tamo i ćutiš svako, trpiš sve, jel da? Ali kad si osoba koja si bogata, koja imaš vlast, malo teže ćutimo, jel da? Hoćeš da se boriš, razumeš? Mislim, mi ne ćutimo, razumeš? Kao čekaš red i hoćeš pravdu, razumeš? Hoćeš, znaš, zašto mi naplaćuju put dok putujem autoputem do Beograda i nazad tako skupo? Znaš, hoću da se borim, razumeš, iako sam dole na niskoj lestvici, ja hoću da, ali se ne mogu boriti, nemam vlast. E sad, Isus, s druge strane, je imao apsolutnu vlast. Mislim, on je stvoritelj. On ima vlast kao niko drugi. Kao niko, on je Bog. I njega su psovali, razapinjali, i on nije psovao nazad. Nije vraćao nazad istim rečima ili više. Isus je mogao da kaže Ponciju Pilate, sine moj, sad kad budem umro, staćeš pred mene uskoro i ićeš u pakao. Mogao je da im kaže to, ne? Mogao je da napravi njih žabe. Mogao je da ih pretvori, ne, mogao je da napravi da svi oni imaju glavu od žabe, a ljudsko telo. I da do kraja života tako funkcioniš, ako ih teo. Bilo bi im teško ići u prodaju, mislim da kupe hranu, znaš, jeli bi muve, ne znam, ali mogao je da uradi stvari koje ne može zamisliš, pošto je Bog, ima vlast. Mogu da se izbori za sebe, jako lako, i šta? I da bude pravda, jel da? Mislimo. Jako je zanimljivo ovo što Petar ovde govori. Jesi malo nama da govorim. Znači, mi smo ponovo druga. Moj pas nikada ne laje u startu, ako ide, znaš, ide u šetnju, u startu nikad ne laje na psa koji je manji od njega. Onda je okej. Ali ako dođe pas koji je veći od njega, zbog nekog razloga, kao, on počne da laje na njega. I onda kraj mišljaš kao, tu nešto nije u redu. Jednom se sećam, sam se šetao i ja obično kada nosim šetnju, ne mogu, ja nemam živce, da kao na brzine, neko dođe s psom, ja bežim, pošto ne želim ljudski kontakt, ono, pa pobegnem. Ne. Nije tako, ali neće, psi razumeš i kao, joj. Uglavnom, jednom se sećam, tip je nosio psa koji je, on se, mislim, te džukale koriste za borbe sa psima. To ti onaj koji ima ono, neke bele boje, nešto ružno, ne znam kako se zove. I moj, idemo, i se on ide, razumiješ, kao, i u startu počne se življava. Ja razumiješ, što se da ga pustim, razumiješ? Mislim, ovaj bi ga samo jednom gricno i se on je gotov. Mislim, to nema priče. Znaš, to ljudi zovu, ili ti koji se bave sa psima, to se zove Napoleonov kompleks. Znaš, Napoleon je bio nizak, mali je bio inače, to istorija kaže, ja ga nisam vidio, ali uglavnom zbog toga jela, je išao i vladuje, pošto hteo da bude velik. Tako isto je moj pas. To je problem s nama. Da mi smo niski, razumeš, i hoćemo i pravimo veliku buku i borimo se za sebe, razumeš, i hoćemo da ugrizemo. Uglavnom, razumeš o Isusu, on je stvoritelj, on ima apsolutnu vlast, iznad svega je. I
podneo je da ga njegovo stvorenje ismejava, znaš, da ga njegovo stvorenje razapne, tako da kaže, nije koji ne psovaše kad ga psovaše, ne preti kada strada. Kako je mogo da preti? Mislim, mogo je da kaže stvari koje, znaš, koje ti ja ne možemo da kažemo. Ima apsolutnu vlast. Nije morao, nego je mogo da ti stavi mentalnu sliku u glavu, da vidiš sve kako goriš. Ponce Pilat vidi u glavi viziju kako je upakli i muči se. I to nije uradio. Nije se, znaš, nego je pustio, pustio je i podno je, znači, svaki udarac. Kaže, nego se oslanjaš na onoga koji pravo sudi. Oslonio se na Boga koji sudi, na oca. Tako isto i ti. Ako ideš se kroz progonstvo, kroz teške okolnosti od drugih ljudi, osloni se na Boga da je on sudija i kad se sve ovo podvuče i sabere, cijela ova priča čovečanstva u kojoj si i ti, sabere se, Bog će suditi onima koji tebe njakaju. Znaš, njegovo je zadnje. I on će pravedno suditi. Tako da Isus je znao, znaš, ovo je, znaš, Bog je sudija. Moj otac je pravedni sudija i Poncije Pilat će stati do ispred mene jednog dana. Znaš, ovi koji se življavaju staće jednog dana ispred mene. Ali ovo je jako zanimljiv stih zbog toga što malo sam razmišljao šta da se Isus borio za sebe. Znači, Ponciju Pilatu je zapušio usta, rekao je, nemaš usta, i Ponciju Pilatu su otpala usta. I nije mogu ništa da kaže. Rimska vojska je došla i napravio od njih žabe. Na primjer, znači, došli su drugi farizeji koji hoće da ga osude i od njih je napravio ljubičice. Znači, mislim, mogo je da je hteo. Nije zanimljivo da je to uradio, razmislim, onda Božje delo spasenja se ne bi desilo. Onda drugim rečima, ako mogu da pojednostavim to, ako se on borio za sebe, izgubio bi. Razumeš? Izgubio bi. Zašto je došao da pobedi na krstu, da pobedi smrt, da pobedi greh, jel da, podno je tvoje grehe, kaže Petar na krstu, zbog tvojih greha je trpeo sve to. Mislim, koja čudna priča, jel da? Kako se u onome ko Isus jeste, u njegovom delu, lome stvari koje su stvarno nekako kontradiktorne. Mogao je da se bori, da se borio, da je pobedio tu na zemlji, izgubio bi. Izgubio bi tebe i mene. Tako da razmisliš, dok je bio tamo na krstu, oni koji su ga razapinjali, umirao je za njihov greh. Dok je stavio ispred Ponce Pilata, ovaj si življava, pravi se kao neki autoritet, on ide na krst da umre za greh Ponci Pilata. Znaš, oni, mislim, nevjerojatno je. I pustio je i podno je sve to. Zašto je znao, večnost je bitnija i hoću da oni budu spašeni. Koja ljubav? Mislim, koji primer za nas dok trpiš? Koji primer koji ja sam i ti, mi smo daleko od toga, jel da? Ali Petar nam govori da je primer, jel da? Ne psova dok ga psovaše. Kaže, koji grehe naše sam iznese na telo svoje na drvo. Znači, Isus je podneo tvoje i moje grehe. Ono što sam mi pogrešili, otišli na stranu, promašili cilj, on je uzeo i podneo je nas, zbog toga je morao da pati, zbog toga je morao da dobije sve to što je dobio fizički, ali mislim da je fizički samo jedan deo, duhovno. Greh je, jel, duhovna stvar. Tako da, grehi su stavljeni na njega, kaže da za grehe umremo, da bi mi umrli za grehe, on je umro, jel da? I za pravdu živimo, kojega se ranom isceliste. Njegovim ranama, svaka rana koja je bila, jel da, koju je on doživeo na svom telu koje je trenutno nosio, tom ranom si ti isceljen. Taj bič koji je, jel da, rimski vojnik kažnjavao Isusa zbog nečega što zbog ničega, pošto nema zašto ga kažnjavaju, znaš, ta kruna koja je bila stavljena na njegovu glavu kao ismevanje, kao to je kruna kralja, jel da? Sve to što je podneo, da su mu zabili ekstere u, jel da, nogu i u ruke, sve to što je podneo, taj bol, kaže, to je zato za tvoje isceljenje, kojega se ranom isceli. Znači, ovo je iz
Izaje 53 NDO. Njegove rane, jel da, to što je on izgubio, su doneli pobedu u tvom životu. Mislim, nevjerovatne. Njegove rane su doneli izlečenje u tvom životu. Šta to znači? Neki koriste ovo pogrešno i kažu da hrišćani ne mogu biti bolesni. Međutim, u Bibliji Pavle je bio hrišćan, ja mislim, pošto jel, vidim u Bibliji njegovu istoriju i iznimljivo da je bio bolestan. I Bog nije tada ga izleče. Tako da automatski ta priča otpada, lažno učenje, ali onda što ovo znači? Njegovom ranom smo isceljeni, izlečeni. Pa, jer ja mišljam, bolest, jel, desi se svakome ponekad, uglavnom se desi i desit će se i uglavnom, znači, nešto nije u redu organizmu i pošto nešto nije u redu organizmu, to donese do, na kraju toga da tvoj organizam ne funkcioniše i šta se desi? Smrt, jel, to je tako. Mislim, to je ono što se desi. Plata za greh je smrt, kaže Biblija, jel da? Bog je rekao Adamu i Evi da, ako uzmete plod sa tog drveta, promašili ste cilj, napili ste greh, i tog dana ćete umreti. Nije zanimljivo. I umrli su duhovno, ali zbog toga je došla i fizička smrt. Tako da, bolest jeste deo toga da raspadamo se, ovaj šator se raspada, sad ja se pravim pametan, jel da? Govorim o medicini, jel da? Ne, govorimo o onome što, govorimo o duhovnim stvarima. I raspadaš se i kada umreš, staneš pred Boga, jel da? Napustiš ovo telo i onda vidiš da si ti u stvari isceljen. Da si ti potpuno kompletna osoba koja je živa i zdrava i koja će biti večno sa Bogom. E sad, osoba koja nije prihvatila Isusa u život, raspada se, naš telo prestane funkcioniše, naš umremo, stane pred Boga i onda ukapira da u stvari ta bolest se nastavlja večno. Smrt se nastavlja večno i sve je gore i gore. I završi čovjek u paklu bez Boga, naš, i deterioracija ne prestaje. Znaš, gde je tamo škrg u zubi, gde kaže Biblija, jel, večna vatra i gde je oganj, gde ne prestaje da jede crv, jel, i gde je bol. Mislim, strašno mesto. Uglavnom, njegovom ranom smo isceljeni. Sad misliš kao, ne, zašto nisam zdrav onda? Ne, govorimo o večnosti. Izlečen si. Podne tvoju bolest. Moja bolest nije, razumeš, ne znam koju bolest imam, nije kijavica i virus, to jeste moja bolest, ali fizička bolest. Moja bolest je mnogo kompleksnija od toga. Moja bolest je to da sam duhovno umro. Smrt, jel da? Da sam promašio cilj, da živim bez Boga. Kad verujem u njega, jel da, rano sam njegovom isceljen. Koja lepota. Kaže, jer bijaste kao izgubljene ovce, to je 25. stih, koje nemaju pastira, no sad se obratiste ka pastiru i biskupu duša svojih. Kažem, Petar, bili ste ovce bez pastira, izgubljene ovce. Znači, išli ste ko muva bez glave, u nekim našim terminima, modernijim. Ne znam kako ide muva bez glave. Ali to se koristi kao kokoška bez glave. Trčiš jednostavno, nemaš cilja, samo ne znaš ni šta radiš u životu. Trčiš dok, znaš, dok možeš da funkcionišeš. Kale, sad ste se obratili ka pastiru i biskupu duša svojih. Kaže, sad ste kod Isusa, govore njima, okej je, znači u redu je. Biće teško, biće svakako, ali nađeni ste. Bili ste izgubljeni, niste imali pojma šta radite, sad ste na dobrom mestu i sad se on brine za vas. Pastir se brine za ovce, ne? Mislim, tako bi trebalo, pošto ako govorimo o čobanima, oni žive od ovce. Jel da, to je tako. Znaš, da li žive od mleka, od sira, da li pravi od toga kapu, ili šta god da pravi, ili jede to meso. Tako da on čuva to, razumiješ, to mu je na život. E sad, pastir, Isus je dobar pastir, kaže Biblija, on se brine za ove ljude ovde, za Petra, za one koje će proći kroz sve i svašta, ali ovo je trenutno, to je mala kuća od peska, koju će Rimljani možda zgaze,
Neron će da zapali, ali okej, okay, prolazno je. Pošto imate kuću na nebu koja je večna, koja će trajati večno i isceljeni na dobrom ste mestu. Mislim, koje je ohrabrenje za ove ljude? Koje je ohrabrenje za tebe ako prolaziš kroz stvari koje su naš. Ovaj svet te progoni. Sad još možda nismo politički na mestu da si progonjen, ali ovaj svet te progoni. Samo da kažem primer koji često koristim kada koristim ovaj sliku hrišćanina ovde u ovom svetu. To ti je kao kad imaš čoveka koji, mislim, ovo je stvarno bilo, ovo sam već pričao par puta, ali dobra slika je, tako da se ponovim ponovo, da ne zaboravimo. Ovo je veliki primer hrišćanstva i ko ti jesi, u čemu si, uglavnom, u sistemu koji ne možete primi, zato što si u Isusu. Nije problem u tvojoj koži, nije problem u, znaš, problem je u duhovnim stvarima, pošto si u Isusu. I protiv, sve je protiv toga. E sad, primer, bio je čovek koji je imao saobraćajnu nesreću, izgubio ruku. I uglavnom, mislim da je bio, u stvari na kraju bio u kolicima, ali je ne imao ruku i bio u kolicima, ali bio je bogat, tako da su mu platili doktore da bi mu presadili nečiju tuđu ruku. I uglavnom su uspeli i presadili su mu, znači, ruku, tako da je sve funkcionisalo i bilo je sve u redu, njegovo telo je primilo tuđu ruku, tako da super, razmišljaš, možda se raduje, znaš, ima dve ruke. Međutim, posle jednog vremena otišao kod doktora i tražio je da mu amputiraju tu ruku koju su mu usadili. I doktor razmišlja kao, ali ne, ti si čudo, razumeš medicine, ti si primer koji je, razumeš, ušao u istoriju, zašto bi to uradio, kažem zbog toga što ne mogu psihički da prihvatim da koristim nečiju tuđu ruku. Znači, njegovo je, upravlja, razumeš, prstima, ali tuđi otisci prstiju, tuđi nokti, mislim, mogu da zamislim, da? Tako, zvuči čudno, ne? Nije njegovo. Tako da su mu ocikli i bio je sretan bez ruke. E to je šta si ti u ovom svetu. Ti si nešto što si tu, ali ne pripadaš ovome. Zašto si u jednom drugom sistemu, u nebeskom carstvu, Isus je u tebi, znaš, tako da ako te progone, ako se osjećaš progonjen od ovog sistema, ne govorim politički, ne govorim od celog sveta, zato što nisi deo ovoga. Znaš, ti si nešto drugo. Ti si osoba koja pripada Bogu, osoba koja je nađena i na dobrom si mestu. Nebeski, tvoj pastir će te čuvati, vodit će te, njegovom ranom si isceljen i kad se završi ovaj džumbus, staćeš pred njega i vidjet ćeš realnost toga da si isceljen. Mislim, kako je dobro. Stanem, kaže Petar, ne Petar, nego Pavle, izvinite, kaže, umiremo ili živimo u slabosti, u bolesti, ali ustajemo u slavi. To govori Pavle. Kako je dobro reči. Znači, tu smo u slabosti. Čer život se njakaš i razmišljaš kao ovo, razumeš, i zašto, i progonete, i bolesti, i sve, ali ustajemo u slavi. Ustaješ i vidiš realnosti toga da je Isus podneo sve na krstu. Svaki tvoj greh. Kako je dobro. Ako ne vreš u Isusa, znaš, nemoj, znaš, dok si još tu na zemlji, dok imaš, možeš da odlučiš, odluči danas za njega. Pozovi ga danas u tvoj život, znaš, veruj mu danas da te očisti, znaš, da ti oprosti sve to što si otišao na stranu, znaš, počni ponovo, da on okrene novu stranicu u knjizi tvog života, znaš, da počneš taj novi život, da budeš nanovo rođen. Znaš, kako? Pozovi ga, pomoli se. Kako? Kako hoćeš. Tvojim slobodnim rečima mu reci, Isuse, oprosti mi, hoću tebe, dođi. Ili šta god je tebi na srcu, samo ga pozovi. Kaže Biblija, ko god ga pozove, bit će spašen. Ko god pozove ime Gospodnje, bit će spašen. Tako da pozovi ga. Znaš, pozovi ga da budeš izlečen, da budeš potpuno očišćen duhovno, da budeš oslobođen. Tako da, ja stanem ovde za ovo veče.
pošto mislim da je savršen tekst iz kog možda uđemo u Gospodinu večera, zašto baš to predstavlja, da. I uvek ponavljamo istu stvar kad idemo u Gospodinu večera, ali sećamo se njegove krvi koja je tekla za nas, sećamo se njegovog tela koje je slomljeno zbog nas, nije zbog njega, znaš, njemu je dobro, on je stvoritelj, znaš, nego smo mi skrenuli sa puta, nama treba spasenje, nama treba izlečenje, duhovno, nama treba očišćenje. I kada veruješ u njega, to imaš. Tako da, kako je dobro setiti se njegove milosti, koje ima, danas se ima, njegova milost je danas još nova svakoga jutra. Doće dan kada bude kasno. Danas je još tu. Tako da, kako je dobro setiti se toga i hrišćanstvo, realno, biblijsko hrišćanstvo nema puno obreda. Imaš obred krštenje, koje predstavlja da pripadaš Isusu, i imaš obred Gospodinu večeru, jel? To je Isus rekao. Kad to radite, setite se mene. Tako da se setimo se njega. Ja se setim njega svaki dan. Ne mogu da zaboravim. Setim se ko sam ja i ne setim, ja bez Isusa ne mogu. Meni treba. A dobro, ako zajedno uradimo to što on rekao, setimo. Tako da, to će ovdje na sada i ovaj grupa koja vode slavljenje, glavno svireće pesme ili dve, kako sviraju, samo ustani i uzmi ovo i seti se milosti koja je u tvom životu i na tvom životu. Ako ne veruješ Isusa, onda nemoj, pošto ti ne znači ništa, to je ništa, to je samo hleb koji je fino napravljen i sok, razumeš, ali ako si ga pozvao, onda ustane, uzmi, tako da se molimo za kraj. Isuse, hvala ti na milosti, hvala ti na tvoje reči, Bože, koje nas ohrabruje. Isuse, hvala ti što smo tvoji, što jesi pastir naših duša, što nas vodiš, provešćeš nas kroz ovaj cirkus. I Bože, molimo te stvarno da kako idemo kroz sve i svašta, Isuse, da ne skinemo oči sa tebe, da se držimo tebe, Bože, da molim te, jačaj srca onih koji su sada slabi, Bože, jačaj veru onih če je vera malaksala, Bože, uzdigni, Bože, stavi naše oči na večnu kuću, na tebe, Isuse, Bože, da se ne fokusiramo na ovaj pesak koji prolazi, Bože, nego na mesto koje je večno. Isuse, hvala ti na milosti, hvala ti što ovako zajedno možda se setimo tvoje milosti. Hvala ti na tvom telu koje je slomljeno za nas, hvala ti na krvi koja je tekla, Bože, kojim smo očišćeni, hvala ti što smo tvojim ranama izlečeni, hvala ti Isuse na ove realnosti što možda se setimo ako zajedno toga. Evo, Bože, vodi nas ove nedelje, koristi nas po tvojoj milosti, Bože, ispuni nas tvojom silom, Bože, da svetlimo gde god se nalazimo, da možemo da živimo kako ti hoćeš. I hvala ti Isuse, hvala ti na toj radosti koja je neverovatna.